Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, gospodin Duško Vukajlović, glavni urednik portala Objektiv.rs. Dobro jutro, Duško, kako ste? Dobro jutro i vama, dobro jutro svima koji nas gledaju jutro. Evo, Bogu, hvala, dobro je. Hvala Bogu, dobro je. Mi pratimo Objektiv.rs uvek posljednje, najaktuelnije vesti, informacije. Najaktuelnije, najobjektivnije, najtačnije, bez nekih vulgarnosti i nekih sličnih stvari koje možemo da vidimo na nekim drugim portalima, ali zaista čiste jedan... informacije. Pa ne samo informacije, imate mnogo toga da pročitate, ali evo samo pre nego što počnemo razgovor da svima koji nas danas gledaju, koji slave Đurđic, čestitam slavu, da u ovoj situaciji ovako kakve je proslave, onako kako dolikuje, ali u krugu najbližih, jer moramo tako sad, valjda će biti već sljedeće godine bolje, pa ćemo se vratiti nekim našim starim običajima, ali zaista sad da svi pazimo koliko god možemo. Pridružujemo se čestitkama za velike, samim tim i sebe, naravno, i sve oko nas. Ali čini nam se, eto, ako možemo da u svakom lošem nađemo nešto dobro, da ćemo sada se malo približimo onim tradicionalnim načinima slavljenja i slave u krugu porodice i mira koji je taj dan negde i treba da prouzrokujem. Dakle, a Bože zdravlje, u nekom trenutku će se valjda sve vratiti u normalu, pa ćemo nekako lako slaviti. U jednom trenutku zaista je to bilo prešlo sve norme i udaljilo se od pravo stavlja i hrišćanstvo i od svega. Imali smo slučajeve da se ljudi, evo ovde u predstavnici, nadmeću ko će napraviti veću proslavu slave u nekim hotelima, sa pevaljkama, ovim onim. U kafanama, mi smo o tome mnogo puta govorili, kako se zapravo stvarno slavi slava i šta to zapravo znači i u što je to preraslo i kako smo do toga došli. A onda se sada negde vraćamo tom primarnom. Možda nas je korona naučila eto nekim stvarima. Ajde da kažemo da je to. Ali ajde, daleko je lepa kuća da što pre ode od nas i da evo sad vidimo sve ove mere koje su. Ne znam koliko će i to pomoći, pošto je pomenulo smo malo pre kafane. Jesu to negde najvažnije sada poslednje vesti? Pa to jesu poslednje vesti, to najviše se čita i na portalu i vidim da to ljude, naravno svakog od nas zanima, mi kad pogledamo ujutru, kad ustanemo, to je vremenska prognoza i kakvo je stanje danas, da li ima nekih novih mera ili nema. Dobro je da se donose mere, ali pre svega moramo mi sami da se pazimo i sami da donesemo neke svoje mere, da prvo se ne zarazimo mi, a samim tim da ne zarazimo nekog drugog. Ovo da li će se zatvoriti nešto u 9 ili 11 ili u 1, nažalost, to je mač sa dve oštrice. Ne možemo da zatvorimo sve, jer onda će mnogi ljudi ostati, hiljade ljudi će ostati bez posla koji rade u ugostiteljstvu i svuda. A s druge strane, neko možda će zatvoriti kafanu u 9, ali će pre toga da se sedi i pije i opet ne znam koliko smo tu nešto dobili. Evo, pratit ću sada upravo i vesti koje Objektiv piše. Dakle, manje više i pored ove situacije sa koronom i pratimo iz dana u dan i čini nam se da smo malo nekako i navikli da će biti neka vest o koroni, jer čitamo neke brojke, ali bave se ljudi itekako i spoljnom i unutrašnjom politikom i prate se izbori u Americi, prate se i izbori sada. I vi ste ovdje na Happy o tome izveštavali, mislim da ste i prvi pustili za slučaj da su evo sad Srbi krivi za poraz Trumpa u Americi, odnosno ova kompanija. I pozivamo Bojana Đorđevića, do koga ne možemo da dođemo, ja ne mogu mnogo veće sile, ali evo, Marica Trudina. Pa evo vidimo da Trump je jutros ponovo nešto tvitao da su izbori pokradeni, da on ne priznaje poraz, da je taj softver ga oštetio, da mu je pokrao, čini mi se, stotine hiljada glasova ili da mu je obrisao milioni nešto njegovih, a softver je, gledaj, čuda napravljen u Beogradu u predstavništvu kanadske firme, tako da me ne bi čudilo da sad, kako god bude, nekako su Srbi Amerikancima krivi za sve, da li Bajdenu, da li Trumpu, ali ja zaista verujem da ovi naši stručnjaci, IT imamo zaista najbolje stručnjake u toj oblasti, ako su oni pravili taj program i ako su ga pravili u Beogradu, da su ga napravili zaista onako kako treba i tu više verujem ovoj drugoj strani, da bar iz Beograda nije otišla mogućnost da se bilo šta pokrade na izborima u Americi, a da li je to tamo neko zloupotrebio ili nije. Da li će pokazati vreme, američko pravo suđe. Naš posao je dobro urađen, dobro je napravljen program, ako je to i onako. Program je napravljen, odlično, mi zaista imamo, pogotovo u tom sektoru, zaista, evo imamo mnoge firme, sada ne reklamiram ni jednu, ali sam Nordeus koji je onako svetska kompanija, čovjek koji je otišao upravo u Kanadu, rešio da se vrati u Beograd i napravio čudo, a pritom je zaposlio tolike mlade. I evo vidimo i kad je upis u srednje škole, sve više dece omladine upravo upisuje taj smer. Tu su uslovi sve rigorozni.
u Srbiji fali ne znam koliko IT stručnjaka i da je to posao zapravo koji ima budućnost, perspektivu i vidimo da mi imamo dobar kadar za to. Imamo najbolji kadar, samo ja opet... Ja se kasno da... slušio, ja to mi hvalite. Mi govorimo Bojana Čekaj, Đođević. Bojan, čovjek koji odredi američke izbore, a nije sto Rusi, određaju ko će biti predsjednik. Čekaj, zamislite kakav je program smišljen koliko u Srbiji. Koliko smo mi napredovali sad? Čekaj, mi... Srbin određuje od Srbije. Ali ako je već Srbin određivo ko će pobediti, zar nije bio bolje da je Trump pobedio? Zašto nije radio za Trumpa? Pa Trump da je znao da je on ima te sposobnosti. Pa on bi ga platio, misliš? Pa kako ne bi ga platio ovoj strani? Ne, rekao sad Katarini, zaista ne verujem u tu priču, ali ajde, vidjet ćemo, pokazat će vreme, pokazat će i istraga koje bude, da li je toga kako bilo. Kako je moguće da uvek negde neka srpska nogma, srpska puška ili ne pa, znam... Srpski naučnici su promenili... Ne... Gdje god se dešava nešto, Srbi su deo. To su svi naslednici Tesla i Pink Panthersi i ovi teroristi razni. Ma da nema naši teroristi. Ne bi ja sad mešao teroriste i Pink Panthere sa Teslom. Pa to su naši brendovi. Sad i ovakvi rak i ovaj Bojan sad. To su ozbiljne stvari. Neko nama ostanu brendovi poput Tesla i poput zaista ovih mladih pomaka koje sam pomenuo. Ok, Novak sportisti, tu smo nažalost. Novak je izuzetak koji potvrđuje pravilo. Evo dovoljno da smo gledali našu futbolsku reprezentaciju. Ne, ovo kad sam gledao, kod da nisu Srbi. Ja sam gledao, kako oni igraju? Katastrofa. Bolje da ne pominjemo ih. I ne znam, valjda će se deca okrenuti nekim drugim... Bilo bi dobro da imamo zaista dobre fudbalere, ali sve što gledamo poslednjih dana je katastrofa. Sve što želimo je od sporta da imamo dobre fudbalere. To je najviše što se želi nekako. Dresove evropskih klubova, oni deluju kao pravi fudbaleri. Kad izgleda... obuku nacionalni dres, oni će izgube. O čemu se radi? Ali to je nešto da ne rade oni za neke strane to službe. To je nešto što nas prati. Da nas brukaju. Godinama unazad da nemamo odnos prema nacionalnom dresu, prema nacionalnom grbu i to je velika sramota, pogotovo u fudbalu. Nekako je svima draže, ok, svi mi radimo za novac i oni igraju za novac u tim klubovima, ali postoji nešto što je patriotizam. Vi, malo je fudbalera i malo je sportista koji zaista ginu na terenu za nacionalni grb i nacionalni dres i to je nešto što moramo da promenimo u svesti. Dobra, mislim ali, da je to ima, tema i za vašeg gosta koji tek dolazi, Branka Ružića, čini mi se, ministra prosvete, da mi od malih nogu moramo tu decu učiti ne samo u porodici, nego i u školi. Nama je u školskom sistemu patriotizam, rodoljublje nekako zaista godinama izbačeno iz glave te dece i nema te svesti. Dobra, ali, evo, ima zašto i, je to bitno? Ima i dobri primjer. Evo imamo jedan snimak koji je hit na internetu koji nam vraća nadu da nije sve izgubljeno. Da čujemo. Hajde pogledajte. Da, da, eto. Evo, nisam skoro nešto lepše video. Šta reći, jedan Hrvat nešto ovako pisao. Čekaj, ovo treba da bude zarazno i mi ćemo opuštati svaki sat u ovom programu kao naš moto. Da sve više Hrvata se vraća korenima. Da se vraća, evo, muslimana, evo, recimo, ovaj, ja ne znam, ovaj, da si čitao rezultate, preminuli kandidat SDA ubedljivo vodi u Travniku. Šteta, on je sinoć pobedio, čovjek je juče preminuo iznenada od korone. Nažalost. Tako da, ono što je zanimljivo, sinoć sam pratio te izbore u BiH na, nažalost, jedinom kanalu koji možemo da gledamo na SBB, to je N1 BiH, pošto je, i to je zaista nešto što je, što bi moralo da se promijeni u Srbiji. Vi na SBB, koji ima SBB, ne može da gleda ni jedan srpski ni kanal iz Republike Srpske, znači ni alternativnu televiziju, ni FRS, na... ni BN. Na MTS-u može, da, ali pola Srbije je na SBB-u. Da li zato što hoće ili zato što mora, jer nema drugog provajdera tu. I onda ne možete da vidite šta se dešava u Republici Srpskoj. Neko je, i to je jedan deo ovoga. To je zaista ima blize možda i s ovim futbalom. Znači, sve što ima neki srpski prizvuk, preznak, to nekako zabraniti Srbima i zabraniti Srbima. Tako da ne možete da vidite na srpskim televizijama šta se dešava u Republici Srpskoj. Da li ovo može u Hrvatskoj da bude emitovano na nekom kanalu? Pa ja vjerujem da to neko može da pusti u Hrvatskoj. Ali za ovog kandidata, samo da vratim što se ovaj, vidim da su da to jedini kandidat kog su sinoć svi hvalili i oni iz njegove stranke i oni koji su prosvjednici, jer čovjek je preminuo, pa preminulima sve najlepše. Da nije preminuo, možda bi ga napalili, rekli da je bila krađa izbora. A kod su mrtvi često življi od ovih živih? Evo, imali smo slučaj i sa... glasač, pa imate ono, znate kada čovjek... Pa mrtve duše glasaju. Pa evo vidimo i ovo šta je bilo i sa Trumpom i sa Bidenom. Ko zna, mrtvi su glasali. Mislim da su Amerikanci pokazali upravo na tim izborima da više nikom u svetu nemaju pravo da sole pameti da pričaju o bilo kakvoj izbornoj krađi, jer najveća izborna krađa,
a siguran sam da je bilo, možda ne sa ovim programom, ali je bilo, se desila evo u Sjedinjenim Američkim Državama. Sve informacije i ove poslednje, evo na objektiv.rs, apsolutno i vesti Crna hronika, najnovije vesti Zabava, Srbija, politika, za svačiji ukus po nešto sa poslednjim informacijama. I lifestyle, i neke lepe priče, da ne bude samo nekih tužnih i teških, nego i nešto što može biti korisno. Hvala najlepše. Ako nađete Bojana Đorđevića koji odredio američke izbore, nek dođe. Radimo priču zajedno s vama. Hvala najlepše. Hvala vama što ste nas pozvali.